Posvetili smo čitav ovaj sat ekipi filmu Montevideo, Bog te video. Montevideo je najgledanija i serija gde god se emituje, baš kao i film. To je ta, pa da kažem, emocija, energija, topla ljudska priča. Prosto mi se čini da ona ne poznaje granice. Da li sam to dobro rekla, Miloše? Miloš Biković, popularni Tirke, je na vezi. Da li je ovakav uspeh iznenađenje ili ne? Za mene to nije iznenađenje, zato što je Montevideo i u Moskvi i u Puli dobio nagrade. Tako da je to jedna univerzalna priča. I stvarno nema veze da li je priča o Srbima, Jugoslovenima, Hrvatima ili Amerikancima. To je prosto ljudska priča i ona ima univerzalni jezik i drago mi je zbog toga što se to još jednom potvrdilo. A dobro, misliš da nema baš nikakve veze sa onom jugonostalgijom koju osjećamo mi, koji smo se makar rodili u zemlji Jugoslaviji, iako nismo baš dugo živeli u Jugoslaviji? Misliš da ima i toga ipak samo malo? Pa moguće da ima i toga, ali mislim da najviše ima nostalgije prema jednim normalnim vrednostima i prema normalnoj priči, pošto nam te priče najviše fale. Tako je, upravo, sviđa mi se taj odgovor. Dobro, reci mi, jel odmaraš ili radiš, kako provodiš ovo leto? Za sada odmaram, imamo još malo da snimamo da bi završili i onda ćemo da uđemo u pripreme, pretpostavljam da će onda da počne ludilo. Misliš da će biti veće od ludila nakon prvog dela, ajde sad tako da kažem? Pa možda neće biti veći šok, pošto je za mene ono stvarno bilo sve novo, ali možda ću se ja sad bolje, znam šta me čeka, ali mislim da će biti veće ludilo, prosto razgleda što mislim da drugi deo ima mnogo veće razmere nego prvi. Odlično, jedva čekam. Kad očekujemo premijeru? Jesen, septembar, oktobar, kako je, se zna? Pa ne bih smeo da vam kažem ništa, zato što ću najvjerojatnije šta god da vam kažem da vas slažem, ali ja očekujem i septembar, oktobar. Odlično, vidimo se na premijeri. Hvala ti puno, uživaj u letu, uživaj sa prijateljima, pozdravljamo te, ćao. Hvala tebi. Miloš Biković na Radio S. Radio S.